Ja sam imam došao u moj novi hol i nisam raspoložena, znači mačka koju sam odomila je uginula, doslovno se obesila. Imate story time na mom Instagramu, neću da ponavljam. Hajde da počnemo sa holom, prva ova narukvica. I ispada, neću kažem koliko košta, pošto svako ne kupi ovdje, da ne bude ovo ono. Onda ove patike. Nisam raspoložena, uopšte nisam raspoložena, tako sam bila srećna da sve pokažem sam kupila. Uopšte nisam raspoložena. Eto. I ovo neću kažem kako košta, pošto nema se kupi ovde. Ova trenerka iz Beraške, ona je bila možda 2003 nešto, ne znam, zaboravila sam. Glavna stvar što ja idem u tržni centar, jeste da nađem ovo. Dalje, pernicu, Vulkanu, ona je bila poznan 1000 lira. Ovo je drugarica donala iz Monaka. Ovo je ono crvena gumenska Rare Beauty, neki setting spray. Imate što najgore, mislim, kod nas su Sephora, zatim ovo je Dior kao neki novi primer, stvarno je super, ovo je bilo možda 6.500, zatim ovo je Givenchy CI, bio možda 3, ovo je Fenty kao, ne bi da neki polukarni polusjaj, on isto bio oko 3 nešto hiljade, bilo sam ovaj Armani mini puder da probam, on je bio 4. Zatim naravno iz Oyshe, ovo je kao pantalone, a stvarno lijepo stoje, majke mi, one su bile 4.000. Ovo je M veličina, kupila sam ih danas, tako da ih ima. Zatim sam u Jasminu kupila ovaj puder, to mi je nekada uvijek preporučila. Sam mislila da on košta 5 nešto hiljada, ali kad mi je ovo žena otkucala piše 3.700, tako da... Okej. Zatim sam kupila ovo kao lašu za prskanje, ovo prskam na odeću. Sakura se zove ovaj miris, u lašu, u galeriji. Ovo je bilo možda 3 nešto hiljade. Onda sam kupila neke četkice u DM-u. Ovo za kosu, isto DM-u, ovo je bilo možda 2000. Uzela sam neke maske, ono su ponovno 300 dinara, uzela sam, ne znam šta, ovo iskreno da vam kažem, samo sam zgrabila, sočiva da bi mogla da vidim, nešto luju. Da sam uzela u Lašu također neku maskaru, jako mi se sviđa, ona je bila možda oko 2000, nisam sigurna, uzela sam ove dve stvarčice iz DM-a, isto za trepavice, nešto Alverde. I uzela sam u Sephora ovaj kao spray iz Sephora, dakle onaj, znate već, u njega stalno nosim u torbi, onda sam uzela, on je, ne znam kako što, možda 700-800 dinara, onda sam uzela u dve nijance Clarins of CI. Jedan je možda 2500, ja sam uzela u dve nijance, ova je jako dobra, top. I ova je isto jako lepa, Clarins, to ga zanima. I ovo je šerno olovku za brve, ona je 3000 i to je dobro. Makeup Forever zove. Mama, mnogo sam tužna.